Sviđa ovaj kamion. Stroj, majstore, žuti. Žuti stroj, to će se uzeti. Šta ćete? Moram ženu, hraniti, djecu. Čujete li ovo još? Šta čuje? A? Šta? Što čuje? Čuj. Ne čujem ništa. Kako ne čuješ? Čuješ ti? To je te mene. Ovo nije dobro. Što čujete, Bog, te? Stvarno ne čuješ? A šta ću čut koji kurac? Čuj, šta ja slušam? Alo, pravo sam ušao ojtro, šta čujem? A miriš konju. A, pa što nisi... Čuje se nešto. Čuješ si, jebem i tebe i bosanski tvoj, čuješ. Pijevo majko.